Poštovani gospodine predsedniče, uvažena predsednice Vlade Republike Srpske, dragi ministri, ostali zvaničnici Republike Srpske, poštovani narode, građani Republike Srpske, meni su napisali lep i dug govor, ali nećete mi zameriti, ja ću danas da govorim iz glave i srca, onako kako mislim ovde pred vama, građanima Republike Srpske. Nadam se da mi nećete zameriti ako mi neka reč ne bude na svom mestu i ako u nečemu pogrešim. Ovo mi je drugi put da dolazim na otvaranje autoputeva u Republici Srpskoj. I neko bi rekao, a zašto 10 ili 11 kilometara? Prvo, ljudi treba da znaju da tih 10 i 11 kilometara koštaju desetine miliona evra. Da tih 10 ili 11 kilometara su nešto novo i u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini. Nešto veoma važno za svakog građanina Republike Srpske. Da svaki kilometar autoputa predstavlja osvajanje nove civilizacije. Da ti kilometri autoputeva spajaju nas, ali spajaju i sve druge narode koji žive ne samo u Bosni i Hercegovini, već svuda oko nas. Vi danas sa ponosom govorite da ćete krajem godine ili početkom sledeće godine da imate više od 100 kilometara autoputa. A ja s ponosom želim vas da obavestim i znam da ćete se zbog toga vi, građani Republike Srpske, radovati više nego bilo ko. Da će Srbija uskoro, do kraja ove i početka sledeće godine, znači tu, za koji mesec, imati više od 1000 kilometara autoputeva i biti prva zemlja u regionu po broju kilometara autoputa. A zaostajali smo za Hrvatskom gotovo dvostruko pre samo nekoliko godina. Gotovo dvostruko manje kilometara autoputa smo imali. Radili smo vredno, imali svoj cilj, imali svoje zadatke koje je trebalo da ispunimo i uradili smo ih. Ja zato čestitam Republici Srpskoj, čestitam i rukovodstvu Republike Srpske i narodu Republike Srpske na važnoj stvari, na važnom rezultatu, a to je da gleda u budućnost, jer putevi jesu ono što je najvažnije. Putevi i mostovi spajaju ljude, ali putevi i mostovi donose poslove za mlade ljude, zbog toga će mladi ljudi moći da ostanu ovde u Republici Srpskoj, da žive na svojim ognjištima, zbog toga ćemo uspeti da ostavimo mlade i u Srbiji, zbog toga ćemo uspeti da sačuvamo našu rodnu grudu. Ako puteva nemamo, neće biti ni posla, neće biti radnih mesta, neće biti života tamo na onim mestima, na ognjištima koje su nam očevi i dedovi ostavili. Republika Srpska i Srbija sarađuju dobro, odlično. Ne teoretišemo mnogo, ne busamo se u prsa mnogo, ali radimo konkretne stvari za dobrobit naroda i u Srbiji i u Srpskoj. Ja ne umem da izgovaram, možda sam zaboravio, a možda sam i naučio da je to uvek Srbe skupo koštalo neke velike i teške reči. Ali znam da kada god je potrebno, da će srca naroda i ljudi iz Republike Srpske biti uz nas. Kao što i vi uvek znate da su naša srca uvek sa vama. I da kad god možemo da pomognemo na bilo koji način, pomagali smo i pomoći ćemo. Mi imamo dobre odnose i želimo da razvijamo dobre odnose kao narodi sa Hrvatima, sa Bošnjacima, sa Bosnom i Hercegovinom koju poštujemo. Ali vi znate, i mi to ne krijemo i niko to ne može da nam zabrani, koliko mnogo narod u Srbiji vole Republiku Srpsku. I samo hoću da to uvek imate u vidu. Onoliko koliko vi volite Srbiju, toliko narod u Srbiji voli Srpsku. I samo to nemojte da zaboravite. Mi smo ove godine nešto više pomogli nego što smo pomagali prethodnih godina. Do godine ćemo pomoći još više. Zato što smo prošli kroz teške reforme, uspeli smo svoju zemlju da podignemo, hoćemo da pomognemo u regionu na različite načine. Pomažemo i Republici Srpskoj, pomoći ćemo i Federaciji Bosne i Hercegovine. Ko od nas bude tražio pomoć? Na inicijativu predsednika Dodika, to moram da kažem, doneli smo odluku i posebno ćemo pomoći našem narodu u Glamoču, Drvaru, Grahovu,
dakle, onim opštinama koje ne pripadaju u Republici Srpskoj, u kojoj dalje živi većinski srpski živalj. Pitali su što samo u tim opštinama. Ja sam rekao, pa nema problema, recite u koje još hoćete opštini. Danas Srbija ima suficit u budžetu, pomoći ćemo i opštinama gde žive drugi ljudi. Mi ljude delimo po tome da li su dobri ili loši, a ne po tome koje naciji pripadaju. Želim vama, dragi prijatelji, još mnogo radosti, još mnogo uspeha. Želim vam da se radujete svakom kilometru autoputa. Želim vam da što pre spojite Banja Luku i Doboj, a onda Doboj i Brčko, a onda Brčko i Bjeljinu. I onda nam ostaje još samo nekoliko kilometara da se spojite sa Srbijom. A mi ćemo svoj posao da obavimo. Mi ćemo svoj posao da obavimo i tu do granice da dovedemo autoput i to brzo i brže nego što ste očekivali. Želim vam svima dobro zdravlje. Želim vam da se radujete, a znam da se uspesima Srbije i u sportu i u svemu drugom, u sportu, kulturi, ekonomiji, politici, radujete jednako koliko se raduju i građani Srbije. I danas, a nekako ove godine imamo više uspeha nego ikada. Naši sportisti su za to zaslužni, ali valjda i mi nekako imamo stabilniju državu, pa možemo brže da pomognemo kada se ta takmičenja završe. Biće tih uspeha još više i ne mali broj tih sportista koji osvajaju medalje, koji igraju za Srbiju, dolazi i poreklom je iz Republike Srpske i bore se svim srcem za Srbiju. Hoću da znate, mi poštujemo integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine, ali volimo Republiku Srpsku, nikada to nismo krili, nikada nećemo da krijemo. Želim vam dobro zdravlje, mnogo uspeha, mnogo kilometara autoputa. Živela Republika Srpska, živela Srbija!